Ας το σημάσεις σε λίγα. Άλλο το λάκι! Δεν πού ήταν! Άλλο! Άσο η друга κάμπτουν, αλλά έτσι ανέκο λίγο. Nego nikad. Hajde, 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 Vraća, sad pica!
prvo. Idemo Senči, Senči odmara malo vas dvojica, Adoj ubacuju se, ti imaš više sa snagi, sad ti se ubacuju gol, slobodno. Čim ima lopu, ti otvaraš gol. I brzo se vraća nazad, slobodno malo. Hajmo, hajmo. Ej, Dženek, sam bajka, sam gol. Nikola, idimo. Ne, ne, ne. Stani. Luka! Šut! Gol, gol! Dobro, nazad! Nazad, Benčo! Ajmo druga! Ostani, ostani! Ajde sad, ajde sad, sad! Prođi ga! Bravo, Vađe! Go! Bravo! Emile, tako, Emile! Ne za leđa si! Ovo je Jeriko, spava, štetu! Ajde, polako, smiri, paz leđa! Ne, ne, Jerković, ne, ne, Jerković! Thank you.
Nerko! Kontra, kontra! Tu su sve mi djeca odavde, jedna i druga ekipa. Derozić je opet se kao snimio. Jel, ne? Jeste snimali što sam dao golove? Vič? Ej, se neću, gledaj u... Ajde, Belgine, niste vidio šta ti sudija snimio. Lagan. Na povratu, Nerku povratna. Tako, bravo. Daj se, daj se. Dobro. Kakav lakta je to, izvar. Najjači sam. Sve to zvijezde. Gdje šefe, sve najbolje. Dobro. Idemo se, krešimo. Idemo.